desno ovde, napadački šonek. Znači, igramo, pas na njega, dule. Pođi, vrati vas dvojica. Znači... Gde ću ja? Ne uzimaš loptu, pođeš samo ka njemu, ideš dule. Ti dule, za mene ti jedan četiri, jedan korner, dvije četiri. Ja korner znači. Ti korner, napraviš blok, napraviš blok, dule. Šoni, pokušaš da ga obiđeš, ako ne ide, vraćaš da uručenje, igrate u krovnu vazbu. Dule pravi blok Šoni. Ne pravi, ne, ne pravi. Ja probam da obiđem, ako ništa, dule uručenje. A ti se čekaj da on prođe. Ođi, stvari postavi kao 35, pa idi iznutra. Nema ve... Idi iznutra. Iznutra, dobro. Dule, tu blok i ostaviš. Znači 34, ali idem iznutra. Tako je. Ajde, ajde, idemo! Ajde, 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 ajde! Treba nam skok, treba nam odmah. Ajde da odigramo muško. Ajde, ajde, ajde!